Elektroprivreda Srbije sada uvozi struju i za te potrebe izdvojeno oko 20 miliona evra, kaže vršilac dužnosti generalnog direktora EPS-a Aleksandar Obradović. On ističe da EPS mora da poveća naplatu i da smanji troškove u distribuciji struje. Ako vam kažem da naši gubici su negde oko 16%, 15-16% i na to dodamo da nam je naplata negde oko 90%, vi vidite koji su to direktni gubici u sistemu. I tu su neke mere i ja sam sa svim direktorima distribucija podržao pre neko vreme jedan sastanak gde smo se dogovorili da stvarno im naplata i smanjenje gubitaka bude prioritet prioriteta. Upitan da li će EPS tražiti poskupljenje, on je rekao da to još ne zna i da ostaje da se vidi koliko će novca EPS dobiti od države radi sanacije štete, kao i kolika će biti pomoć iz inostranstva. Obradović je naveo i da EPS 70% struje proizvodi od uglja, kao i da je danas dnevna proizvodnja uglja na kopovima oko 45.000 tona. Ako želimo da pričamo o energetskoj efikasnosti, ako želimo da pričamo o zaštiti životne sredine itd., mi moramo da promenimo naš način potrošnje električne energije. Mi trošimo 2 do 3 puta više električne energije nego prema našoj kupovnoj moći kada se poredimo sa Evropskom unijom. Savetnik za površinsku eksploataciju u Ministarstvu rudarstva i energetike Ivan Janković rekao je da ministarstvo čini sve što može da se što pre pokrenu poplavljeni površinski kopovi.